da konstatujem da je Kristina posle 10 dana stavila brus halter. Jel se ja zove to brus halter? Yes. Stavila je brus halter. Ne ide mi uz karakter. Ima tu neki osoba koja nisam nešto nikad ni pitala za nešto. Ja se trudim da budem što sebičnija, zato što ostanem bez ičega na kraju. Svima dam. Tako da, Dam ti. Dala si Filipu, postala i bez morala. Što tiče morala, morala sam. Isto bi napomenula Baneta, zato što je bilo, on se seća, to je mene baš povredilo, bila je nedelja, mislim da čak je bila paklena nedelja, kada si otišla. Kada niko ništa, ja razumijem da neko neće čeći, tako to ja ljubomorno čuvam svoje sad kiše, zato što to je luksuz, ali ja sam njemu tražila plače hleba, ja sećam se ono, bukvalno sam padala u nesvest od gladi, jer ništa nisam imala da jedem, i tražila sam od toga, tek je izvadio, tako da njega ću izabrati kao najsebičniju osobu, samo iz tog razloga, on je meni milion puta dao, ali to nikad ne mogu da zaboravim, to je zaista parče hleba, znači nisam tražila ni slatkiš, nisam tražila kiflicu, nisam tražila, bio običan pogača je bila, mislim, ništa nismo imali da jedemo i znam da mi je posle Slobodan došao, pošto je dao Slobodanu, meni nije dao, je Luni Slobodanu, meni nije tada da. Pa kad smo bili na Slobodanoj i Luninoj strani, bili smo protiv tebe, mi smo bili klan, koji podržava ove. Ja tada nisam dao palču u tom kontekstu, ja sam pomislio. Ne, ja znam samo da sam ja bukvalno padala, unesu se, ništa nisam imala da jedem i bukvalno ne mislim, sam čak jela šećera taj dan da bi...